Ivane, dobroveče, dobrodošao. Da, bolje te našao, Darko. Kako ti u Zadruzi? Super. Super? Super, vidim, snašao si se odlično, ovako na prvi pogled reklo bi se. Međutim, već si otpočeo, ili su drugi možda otpočeli ratove na više frontova. Da. Pa, znaš šta, ja se stvarno snađem u svakoj situaciji, nevezano gde sam, ali sad malo prepričam sa Zoricom Marković, stvarno sam imao neku ideju da to bude... Da ćemo da se družimo, da. Provodimo vreme. Ali nikad pre nisam imao tu ideju. Sad sam kao rekao, ovo će biti, ali neverovatno, eto, čak i danas se desilo onako ničim izazvano te neke... Onda sam skapirao u nekom trenutku, ja ne znam da li ja to izazivam u njima ili oni imaju neki animozitet u smislu kao, aha, Ivan je iskusan u svemu tome, pa bolje da odmah rešimo neke stvari i da ljudi pokažu odmah svoje lice kao što su već pokazali. Ma da opet kažem, ja sam na to navikao. Uvijek je taj početak kao svi su dobri. A čekaj, si ti taj koji isprovocira te neke ljude ili si im iritantan, pa ne znam, ja mogu ili da... oni imaju problem sa tobom pa prosto ne mogu da sakriju taj animozitet i netrpeljivost. Pa... I od koga si, od kojih za drugara si primetio da te ne vare, da te ne podnosi, da ne mogu da te gledaju? Pa ima ih dosta. Mislim, dovoljno sam stvarno iskusan da odmah provalim, bez obzira, kažem ti, ova prva dana svi su dobri i svi smo super, mislim, manje više, naravno. Manje više. Manje više. Ali nekako, kada su bili stegnuti, ja stvarno nemam problem ni sa kim, osim što se zna što Jelena Golubović, ja njene postupke odavno ne valim, s njom mogu da igram toplo-hladno, kao što sam uvek radio. Ali generalno je, pa ne, neću reći da je mrzim ili ne mrzim nikoga, ali organski ne podnosim. Ne mislim onako ružno, ali organski ne mogu da podnesem. Zbog čega? Pa ne znam, zato što mislim da je jako zla i pokvarena žena. Iako sam godinama unazad pokušavao da nađem nešto dobro u njoj. Ali ona je sada meni negde manje bitna, zato što sam shvatio pričajući sa drugima. Mislim da je Jelena izgubila potpuno kontrolu od one neke Jelene Golubović. Iz onih prvih njenih, odnosno njenih početaka u realitiju, mislim da je stvarno izgubila i nivo i više nema meru. Ono sinoć što je uradila, ja mislim da je to toliko viđeno, a da je sada... Misliš na njeno skidanje? Da, mislim, to više nije skidanje. Kako to komentariš? Ne znam, užas. Ja sam od nje na farmi još doživeo da je pokazala grudi. To je negde bila, ono, pokazala grudi na 5 sekundi i to je bila neka, wow, granica i tu je negde limit. To je bilo revolucionarno u to vreme neko. Sada je ona stvarno prešla onako 5 stepenika i uradila nešto što više. Ali to je dokaz njene slabosti, nažalost. Ja bih volio Jelenu Golubović staru, koja ume mnogo bolje verbalnije nego što ovo radi privlačenje. Na taj način pažnje mislim da i ne ide u prilog. Žestoko ste se vređali i znala je svašta nešto da kaže za tebe, da si propalica, pijanica, da si duža nova, ne znam nije šta se govorio. Standardno. Pa i to je, to sam i sinoć rekao, počelo već da mi smeta i da je nekako ignorišem, jer ne vidim neku konstruktivnu svađu sa njom više, zato što koristi tri rečenice. O meni uvek mogu kažu, alkoholiče, ja ne pijem godinu dana, ja to ne mogu nikom da dokažem, mislim, dokazat ću, ali nemam potrebu, dokazujem sebi prvenstveno. Naravno, na prvo mesto. Ma naravno, baš mi briga za drugi. Ali kad nemaju šta ti kažu, odmah udara po, odmah ti pominje deca, dovoljno kažu deca. E, ti ne viđaš decu, da, ti alkoholič, evo danas ša. Ja sam u šoku. Ozbiljna frka u spavaćoj sobi, čini se ničim izazovom. Ničim, ali ja ne mogu Darko da im objasnim... Ti si glasnije pričao, on je pokušavao da zaspi, odmah ti je tu odbrusio, ti si rekao šta sam ne sam da pričam. Da. Neko ne smeš, kad ja spavam ne smeš. Bukvalno. I onda je počeo da te vređe, je bio onako vrlo žestok. Prvo nije, ne. E sad, pošto je svađa ispala, da kažemo, bez nekog razloga. Da li se tu potajno krije neki razlog da on tebe ne podnosi, da si motivatičan, pa je sad ovo bila samo sitnica... Sve si sam rekao. Gde se pokazalo sve? Sve si sam rekao, to je ono što sam ti rekao na početku razgovora. Većina ljudi stegne ti ruku na početku i obavezno, gde si brate, gde si legendu, gde si kralju i to. I tu odmah vidiš. Či neko krene na prvu, gde si brate, moj mice, ovde, ti znaš da to laš. I na primjer, evo, danas je ša, sutra će vjerojatno biti neko drugi, ne znam, možda i neće, nadam se da neće, ali to je neizbežno. Kao da čekaju moment... Da to i se, kao, sad ću ja Ivanu da kažem i meni je onda lakše ako sam ja to Ivanu rekao. Dakle, ušao sam u sobu. Prvo je bilo pre podne, odnosno popodne. Sanja me je zamolila da je probudim oko 3. Ja sam ustao u 12, nas 10 je bilo budno. Blejali smo tu po imanju. Ulazim prvi put u sobu. Prvo, ja sam njima rekao, mislim, to je opšte poznato. Ja nisam, moj stil u realitiju nikada nije bilo da nekoga budim, da nekome skidam pokrivač, da nekoga polivam, nikada u životu.
da nešto namerno radim tog tipa da bi ja kao ušao u centar pažnje, to mislim, stvarno nije moj stil. Ulazim u sobu oko pola tri, tu je već pola ljudi ustalo, tu se već nešto dešava. Dobro, ima 78, normalno da cirkuliš. No i sad, pazi, tu je već neka galama, ne idu svi ono na prstima, razumiješ? Zato što jedna ili dve osobe spavaju. Tako je. I u jednom trenutku, znači, pazi, prvo sam čuo da ljudi pričaju, pa rekao ko veli i ja. I ja sam malo jače rekao, ajde Sanja, ustaj. Budi se Ana Spasović kao oparena. Ja u šoku kao, možeš kao tiše kao. Ja se okrećem oko sebe, kao da sam sam, pa sam probudio sam uradio, se. Ono 10 ljudi već pričaju, udaraju. Haj, to nekako prođe. Popodne, zamisli, mislim, ja možda ne znam pravila ovoga konkretno, ali dovoljno sam upoznat. I gledajući, normalno kad sam ulazio, otprilike znam pravila, ne mora neko ni da mi ih pročita. U ostalom pišu pravila ovde. I uvek možete da se podsetite. Tako je. A me i ne trebaju pravila, ih retko kršim. I ovaj, i ušao sam, opet glas nemam, tako da ne mogu ni baš jako da vičem, a i nemam potrebu. I kao ša, iz čista mira čovjek, kao, e kao, aj malo tiše, kao, znaš. Ana se odmah uključuje kao njegova velika drugarica, kao, da stvarno, kao, malo tiše, kao. Ja opet u šoku, brata. Nisam ušao u spavaću sobu, oni spavali, knjavali ceo dan. Tebi je ša obećao, vidjet ćeš, ja ću te na nekih meseci prirediti pako. Ja sam se to malo uvio u celofan, zašto ne mogu da kažem ono što je on izgovorio. Da, da, da. Se plašiš njega? Šta on to može tebi da radi narednih meseci? Ma ne, pa de, ja ne plašim se nikoga. Kakav je on? Kakav je to čovjek? Pa znaš šta, ja ga prvo ti kažem ne poznajem. Uvijek se mi se jednostavno kao znamo, eto tako, preko TV-a ja njega odavde, on mene odavde i to je tako, ali nikad se zvanično nismo sreli. Sretali smo se po gradu kola, ono, pored kola, čao, čao, i to je to. Pa ne znam, za sada mogu da kažem da ima tu jednu dozu kompleksa reality učesnika koji su mnogo bolji od njega, kao što sam ja. Mislim, ja za sebe to slobodno mogu da kažem. On je čovjek ostvaren na nekom drugom planu. To je ta njegova karijera muzička. Ali sad smo na nekom drugom terenu. Tako je. I sad kapiram, jer dovoljno je te rečenice kada mi je rekao čovjek, ti si ovde došao. Ja kažem, šta ne razumijem, rekao, je li ovo tvoje? Da, brate, ovo je moje. Znaš, ti si, kao ja sam ovde nov, znaš. Čekaj, bre, sti lud. I uglavnom završao se... Niste si ovde jednak i ravnopravni. Apsolutno, mislim, naravno, Darko. I ja kažem, čekaj, polako, stani. Ali ne gleda u me, meni se obraća. Gleda u Anu Spasojević i kaže... Misliš da traže jedno u drugom podršku? Apsolutno. I da se grupišu da te napadnu? I kaže Ani kao, a meni se obraća. A ne do Bog da i matora kao ustane. Znaš, pošto je matora ovde ne znam šta, veliki šef, verovatno. I kao kad matora spava, znači niko ne sme zucne, znaš. Matora spavala do 4 pa spava u pola. I kao od pola 7 do 9 je ovde spavanje. Ja negde vraćam film, koji bre spavanje, gde u reality imaš ti spavanje, osim kad se ugasi svetla, kad produkcija završi program i kraj priče. Na kraju došao kao mi, on kao sad meni tu nešto, ono misli sad on, ja se usrem pa ću ja da pobegnem. Sa Veljkom si imao isto sukob, sinoć. E, da. Ali ste uspeli, čini mi se, da izgledite na tvoju inicijativu. Na moju inicijativu. Miki je bio isto u fazonu, nemoj da mu prile, mislim, vidim ja da je dečko kratkog fitilja, nije to sporno. Ja nemam razloga nikom... Ali opet, izvini, moj subjektivni utisak jeste da on možda od starta ima nešto protiv tebe, zato što kada ste debatovali ono, on je zapravo rekao, ćutim ti ja i trpim ti, nemoj više da si mi se obratio i tako dalje. A zapravo je sukob ispao ničim izazvan, zato što ti nisi mislio na to nešto što ti je prebacio. Možda nisi čuo, ali vjerojatno su gledalci čuli. Od prvog dana kada sam ga ja video od karantina, mislim, kad smo se upoznavali, on je meni odmah rekao hvalospeve o meni, tipa, pratim te godinama, moja majka te obožava, ti si super, često ja to čujem, ti si super, ti si kralj, vidim da mi prepričava sva moja neke dogodovštine. I non stop mi je to ponavljao, ti si kralj, ja tebe gotovim, ti si super. I taj dan smo i pričali, to jeste juče normalno, ono, časkali nešto tu na krevetu smo sedli. Ali sad ne mogu da ga uporedim sa ša, zato što nije taj tip čoveka, znaš, ali i u njemu ima taj... To je to kao super si, ali sad ću ja tebi da malo pokažem zube da se ja nađem u tvojoj situaciji kao ja sam sad neki reality dobar učestnik. Da se istaknem i ja. Tako je. Dobro, sve u svemu, uspeli ste tu na doku da izgledite. Ja sam odmah prišao bez ikakvog straha, Miki mi je govorio, ne prilazimo, ubićete. Ko da me ubije? Prišao sam mu najnormalnije, rekao, brozor ustani. Pod broja, znači nemam nameru. Ako budem imao nameru nekog direktno da uvredim, to će
biti vrlo očigledno. I videli smo i kako to radiš i sa Necom i Pecom i nekim drugim zadrugarima. Naravno, to se vidi da ja to konkretno radim. Ali stvarno nisam imao i nemam. Kad budem imao neki lični problem, animozitet, neko me bude nervirao, neko me bude smetao na neki način, ugrožavao me, normalno ću da odgovorim. Pratit ćemo kako ćeš se prilagoditi sad od ponedeljka kada krenu sve te obaveze i deljenje budžeta i prodavnica, pa izbor potrčka i tako dalje. Jedno čekam da sve to vidim. Pratimo šta radiš i sa kim si kakav. Vidjet ćemo kako će se situacija razvijati nadalje. Hvala ti, Ivane. Hvala, bio Ivan Marinković, čuli smo njegove prve utiske o Zadruzi i u Zadruzi 6. Vidimo se nešto kasnije.